Gospodine Rančiću, vi rešavate probleme. Evo, to je suština onoga što želim na samom početku da kažem, naravno uz dobro jutro, rano je. Ova ulica u centru grada dugo je bila bez rasvete. Ljudi su stalno prigovarali i evo, konačno će i to dogoditi. Upravo tako. Sada se rešavaju problemi koji su godinama unazad. Ulica Milivoja Manića je bila skoro neosvetljena. I sami ste svedoci da se uveliko radi, vrlo brzo će biti ona završena. Računam tamo već krajem meseca montažu stubova i time je već skoro ulica završena, ostaje samo da se vrati prekup u prvobitno stanje. Isti izvođač iz Niša će raditi ulicu Danila Kiša. Ona je takođe jako problematična jer su u njoj još uvek oni stari stubovi, takozvani karpoš stubovi, betonski, koje praktično drži samo betonsko gvožđe. Od betona više nema ništa i preti opasnost da od urušavanja, od povređivanja, a znamo da su tu i dve škole, obdanište i mnogo, mnogo drugih stvari. Ja znam da vas interesuje i koliko sve to finansijski izgleda. Pa ulica Milivoja Manića, i tu neće biti probijanja, da vam kažem da nema kao nekada viškovi i manjkovi nepredviđenih radova. Sve ovo kada bude završeno sa PDV-om koštaće negde 2 miliona, pričam za ulicu Milivoja Manića. Save Kovačevića je takođe u fazi izvođenja, betonirani su svi temelji za nosače stubova i u ulici Milivoja Manića i u ulici Save Kovačevića. U ulici Save Kovačevića izvođač je naša pirotska firma Toplota, betonirani svi temelji, čeka se početkom sledeće nedelje montaža metalnih stubova i povezivanje istih na mrežu. Vrednost radova za Save Kovačevića sa PDV-om 3 miliona. 2 miliona Milivoja Manića, izvođač radova, niška firma, koliko vidim? Niška firma je izvođač radova i u ulici Milivoja Manića i u ulici Danila Kiša. Danila Kiša će vrlo brzo da krene, obzirom da žurimo da ovamo osposobimo prilaze individualnim objektima, prodavnicama i normalnom funkcionisanju i pešačkog i kolskog saobraćaja. Dobro, recite mi koliko onda košta Danila Kiša? Danila Kiša je 2,5 miliona sa PDV-om. Da. Prilike kad sve sumira u nekoj metraži, to, boga mi, izađe dosta, s obzirom da se radi o dugačkim ulicama. Pa, dugačke su ulice, ja tačnu metražu u ovom trenutku ne mogu da vam kažem, ali ako računate da ovamo ima 13 stubova, Danila Kiša je takođe iste dužine i Save Kovačevića sa nekih 40-ak stubova po raspon između 40 i 50 metara, pa sad vidite biće jasno, preko 2 km. Dobro, kad će zasvetliti sijalice u ovim do sada mračnim ulicama? Ugovori vremenski dosežu čak do kraja juna meseca, daleko pre toga će biti svetlo u ovim ulicama. Ruku na srce, veoma dobro rade ovi ljudi, vidio sam ih pre neki dan, kiša je bila, oni su radili. Ljudi sa terenca, oni nemaju vremena za gubljenje, to je potpuno jasno, njihov svaki minut je preskup, tako da oni moraju da koriste i dobro vreme, pa na kraju krajeva i pod kišom moraju da rade. Značajan događaj na drugom ringu, vidimo se tamo za 15 minuta. Naravno, to je interesantno za sve sugrađene, pogotovo za nas inženjere, ne montiraju se prenapregnuti nosači duže od 20 godina u Pirotu. Ne grade se mostovi svaki dan. Ne grade se mostovi svaki dan. Most je stvarno izuzetan sa nosačima koji su odliveni u metalnoj oplati i izgledaju nevjerovatno lepo još u kamionima. Zamislite kada budu montirani. O tome ćemo tamo. Hvala vam puno. Sve najbolje.